Kada se u jednom društvu dogode masovni zločini, poput onih s početka maja, odgovor institucija mora da bude brz. Vlada je radnu grupu za podršku mentalnom zdravlju i sigurnosti mladih formirala nedelju dana posle dva masovna ubistva. Od tada se dinamika sastajanja grupe menjala, ali stručnjaci poručuju, podrška je konstantno dostupna svima kojima je potrebna. Od ponedeljka do petka od 10 do 6 rade uglavnom psiholozi u Dečijem kulturnom centru Beograd i to je otvoreno za sve nastavnike, đake, roditelje sa teritorije Beograda. Dakle, krizni period je gotov, sada mogu svi da dođu da potraže pomoć ako im je potrebna. Ne otvara se karton, nije potreban uput, nije potrebno zakazivanje. Dakle, ako žele da dođu da porazgovaraju, mi smo tu. Što se tiče specifičnih grupa, ponedeljkom od 6.30 do 8 održavaju se razgovori sa roditeljima. Imam sina koji u tom trenutku, u trenutku tragedije, pohađao prvi razred. Inače, dečak sa posebnim potrebama ima cerebralnu paralizu. I mama sam devojčice koja je u tom trenutku pohađala treći razred osnovne škole Ribnikar. Odmah posle završenog razgovora sa sinom, oni su me pozvali, objasnili mi da je dete upoznato sa kompletnom situacijom, da zna o čemu se radi, šta se desilo, ali da je u toj zelenoj zoni, kako su oni to klasifikovali, sutradan, je ćerkica bila na razgovoru. Kako sam ja razumela gospođu, i ona je u toj zelenoj zoni, ali sa drugih strana je pokazivala neke netipične situacije i oni su odlučili da nju kroz tri meseca ponovo obave razgovor sa njom i još jednom pred kraj školske godine sigurno, a ukoliko ja osetim potrebu, mogu da se javim naravno i dalje za da mi pruže podršku. Ja. Psihosocijalna podrška dostupna je i meštanima Dubone i Malog Orašja, sa kojima su psiholozi razgovarali i u školama u Mladenovcu i Smederevu. Međutim, ono što je primetno jeste da građani pomoć potraže sa zakašnjenjem. Srbija je jedna od zemlje u svetu kod koje se ljudi najkasnije javljaju za pomoć. Dakle, bilo somatske bolesti ili mentalne bolesti, ljudi se prvi put javljaju stručnjaku tek kada bolest negde progresira. Kada problem već postane takav da ne mogu više sami da se nose sa tim i kada vide da im je potrebna pomoć. Isto se dešava i u sistemu mentalnog zdravlja i to je nešto što smo očekivali da će ljudi krenuti da se javljaju tek kad problemi postanu takvi da ne mogu više da ih ignorišu i da pokušavaju samostalno da ih prevaziću. Naredne nedelje u Beograd dolaze stručnjaci iz Norveške i Amerike, država koje su prolazile kroz slična traumatska iskustva. Njihovi saveti, kažu iz radne grupe, dragoceni su kako bi se u narednom periodu trauma prevazišla, a potencijalne greške izbegle.